gostima. Dobro, evo, Vladan Glišić, posle dužeg vremena na televiziji, bio si jedno vreme zabranjen u vreme ovih izbora, ali ti nisi ni učestvovao na njima. Ja ne znam što si bio zabranjen. Ko je tebe zabranio? Pa bio sam formalno i još uvek sam, dok se ne konstituiše nova skupština, narodni poslanik i po nekom striktnom tumačenju... Čekaj, ne mogu ni stari poslanici. Pa mi smo sad aktuelni, a vi će tek postati kad se verifikuju. Što znači, dok smo narodni poslanici, moramo u okviru nekog izbornog bloka. Ja nisam iz izborni blok, tako da sam nekako ispao iz kombinacije. Znači, iz formalno pravnih razloga, a i stvarni razlozi su što su mnoge od ovih stranaka desnog sektora, nacionalističkih, proputinovskih, tebe smatrali za ekstremistu. Nijedna nije htjela da te stavi na listu. Znaš te ljude decenijama i oni su kažu, ne, nemoj Glišića. Čekaj, čime se ti njima zamjeri? Pa nije da sam... Ti veći nacionalista od njih. Ovaj... Ili su oni nacionalisti za jednokratnu upotrebu dok traju izbori, poslije i ne mora da bude. Radi se o jednostavnim stvarima, uspete se dogovoriti ili se ne dogovorite o mestu svojih ljudi na lokalnim listama, na ovim listama, nismo mogli da se dogovorimo. Tako da jesi imao neke ponude, razgovore? Imao sam razgovore, ali nije u redu da pričam o tim ljudima, pošto oni su imali neke svoje ponude koje ja nisam mogao da prihvatim, nismo se dogovorili, bože moj, bit će još izbora, bit će politike, ima vreme. Da li... Nama je i Marko Martin. Poslanice, vi trajete... Prvo verifikacija poslanika je, ja mislim, po završenim izborima mjesec dana. Jeste, da. Skupština da verifikuje mandati. Čekaj, vi se razrešavate. Mi smo sad raspušteni, a oni će, kad budu verifikovani, da postanu punopravni poslanici. Da li ti sme oduđeš u zgradu? Ja ulazim sasvim normalno dok ne prestanem... Dok ne uđu novi? Da, no onda oni ulaze, a ja ostajem napolje da mogu kao narod demonstrirati. Čekaj, da demonstriraš ovako. Imali smo situacije, evo, tvoj prijatelj i kolega Boško Obradović je hteo s motkom da uđe u skupštinu, a imao skupštinsku propusnicu. Čekaj, možda ćeš i ti sa propusnicom nešto da demonstriraš. Ja ne znam šta je. Pa videćemo, u suštini, ako se bavite politikom zbog nekih ideja, onda to radite i kad ste u skupštini, kad ste van skupštine. Sad, ako se bavite politikom samo zbog pozicije neke, onda obično menjate ideje po potrebi. Tako da ja za sada se držim svojih ideja, a kako će biti u budućnosti vidjet ću. Da ne menjaš ideje, ti bi bio možda i u skupštini kao i ovdje. Pa dobro. I jedno pričaš u izbornoj kampanji, onda se opametiš i onda gledaš sve ponude i izabereš ono što je... Pa dobro, stranku i tebe lično najbolje. U suštini može i tako se bavi politikom i sad kad pogledate u svetu, mnoge političke organizacije tako se bavi politikom. Međutim, to je rezultat toga da mi više nemamo ideologiju i da onda ljudi više, kad dođete u poziciju, gledate kako se glasa i kako se ostaje na vlasti. Otprilike partije dok su na vlasti imaju infrastrukturu, postoje, jake su, imaju svoje birače. Čim siđu s vlasti, odjednom predstavljaju da postoje birači, predstavljaju imaju infrastrukturu, raspadaju se na razne frakcije. I onda vidite da u stvari se pravi sistem politički koji nije podoban za opoziciju i ne želi opoziciju, nego želi da opozicija bude slaba i neozbitna. Čekaj, jedan dan su svi opozicionari bili protiv Vučića i otišli su na poklonjenje kod Dragana Đilasa. Onda je Dragan Đilas u njihovo ime otišao kod Vučića. A bez njihovog znanja. A bez njihovog, i bez konsultacija. I bez konsultacija. I sad je on za njih najveći protivnik. Vučić je mila majka. Đilas je najveći neprijatelj opozicije. Nije to ništa novo. 30 godina mi u politici gledamo te obrte. Sećate se onog čuvenog kad je Vuk Drašković bio na kanabetu kod Slobodana Milošića, pa izašao oduševljen sa čovekom. I on je rekao, kako je lep. I vi ste mlađi, ne sviđa. Kaže, lep čovek. Tako da kad to pogledate, to nije ništa novo. Dešava se to. I na kraju kraja, pošteno rečeno, sve te političke stranke imaju svoju ideologiju, neke strateške ciljeve, ali imaju i taktiku kako da dođu do vlasti. E sad, naravno, strateške stvari se pričaju biračima pred izbore, a taktičke se primenjuju posle toga da biste ušli u vlast, da bi mogli da ostvarujete. Te stranke koje su ušle u parlament, ušle su tri nacionalističke liste. Dobro, ja ne bih rekao Zavetnica, Miloš Jovanović, Boško Obradović. Da. Tu nije bilo neke razlike. Pa, jedan od razloga zašto mi u Narodnoj mreži nismo učestvovali u izborima jeste to što smo očekivali da će posle one kampanje za referendum da se formira jedan ustavobraniteljski ili kako bi ga već nazvali veći blok od tih
od te tri stranke i stranke gospodina Radulovića i to bi realno sad se pokazalo da su svi oni ostvarili svoj interes, ušli su u parlament sem gospodina Radulovića, ali da su zajedno nastupali, to bi bila sinergija i na neki način bi napravili mnogo jači blok koji bi u suštini sad pomagao i državi Srbiji da izdrži pritiske koji se dešavaju. Oni se nisu dogovorili, to je opet njihova partijska analitika. Čekaj, su oni državotvorni da pomognu u ovoj situaciji? Kad je Srbija pritisnuta i iz regiona, vidimo kakve izjave govore i Kurti i Milo Đukanović, evo, ja stalno ponavljam izjavu jednog poslanika iz Sarajeva koji kaže pogrešili smo što smo kupili respirator, bolje smo kupili krstareće rakete da gađamo Srbe i Banja Luku i Beograd. Ljudi tako otvoreno govore, gledamo šta se govori u Zagrebu, kao pred onaj rat 90. Puno je tu neodgovornih izjava, ja ne znam da li su svesni ljudi iz tih drugih država i nacije koje su s nama ratovale, kakve posledice taj rat imao i po njih. Kad pogledate, Hrvatska je ostvarila neku svoju, pod znacima navoda, državnost, ostala je ispražnjena od naroda. I ušla u Evropsku uniju, ušla u nas, dobila pare, evo recimo za posledice i štetu od korone, oni su dobili 20 milijardi evra, a mi 200 miliona. To je red veličin. I narod vidi da nema života i pored turizma, pored plodne Slavonije, masovno beže, živi u Irskoj, u Beču, u Mihenu, u Berlinu, bolje biti konobar nego ostati tu kao velepo. Imamo isto priču o toj kvazi državnosti na Kosovo i Metohiji, gde 200.000 ljudi za par meseci tražilo da ode iz te zemlje. Imate problem Bošnjaka, to je muslimana, koji isto imaju gomilu socijalnih društva. A dobar deo radi u Srbiji na koridorima, na izgradnji Beograda na vodi, bilo gde rade kao majstor. Tako da te neodgovorne izjave u skladu sa tom tadašnjom politikom govore o tome da ti ljudi ne vode računa ni o svom narodu. A što se tiče naših političkih organizacija ovde koje su ušle u parlament, a izrazito imaju patriotski i nacionalni stav, ja mislim da, i to sam, kad su me pitali za ove beogradske pregovore, bilo je normalno da oni dođu na sastanak sa gospodinom Đilasom i sa drugim opozicijnim strankama, jer su i oni kao opozicija nastupali. Međutim, ja sam bio siguran da oni neće napraviti dogovor, jer znam da strateški se dosta razlikuju, što je tačno. Znači, bez obzira na sve njihove opozicijone postavke... Ne, oni se uplašili da Đilas ne napravi dogovor. Pa to je opet na vladajućoj stranci i na gospodinu Đilasu, ali ako hoćete da budete verni svojim idejama, a pripadnici ste ovih stranaka DSS-a, Dveri, Zavetnika, onda bi bilo čudno da pravite vlast u Beogradu sa ljudima kao što je gospođa Marinika Tepić i sličnima, zato što u suštini nije Beograd, samo lokalna samouprava. Beograd je vrlo bitan i Beograd predstavlja jedan ozbiljan i budžet i procesi se ozbiljni tu odvijaju, znači ne možete tu da zanemarite neke idejne pozicije. Tako da ja sam bio siguran da oni neće napraviti vlast i tako se ispostavilo. E sad, da li ti pravi jednu situaciju, naprijed ta Dobrica Veselinović, ne znam, čoveka gleda sam na televiziji, kaže se da nije išao nikakvu školu, da to besmisleno to za budale i da je on išao na dva kursa tamo NATO, ne znam, neke nevladine organizacije i kaže onda sam po profesiji građanski aktivist. Da, NATO kao poznata ekološka organizacija. Da, čekaj. A dobro, ali NATO stoji iza zelenih u Nemačkoj, raznih zelenih. Ja to volim da zovem maslinasto zeleni. Čekaj. To su sve maslinasto zeleni. Čekaj, pa evo. Tako da nisam siguran ni koliko su levi, svi su oni nekako lepo uklopljeni u tu. Čekaj, mi vidimo kako se ponaša Alena Baerbock i zeleni u Nemačkoj. I oni su, verovatno, to su naši zeleni. Imamo jednu situaciju da to moramo, da je to jedina stvarno prozapadna NATO lista. Skroz zapad. Ni ova Đilasova, ni Ponošova, ni Marika, vodi računa ipak šta govore. Ponoš kaže, general Mladić je veliki komandant, neću da priznam nezavisnost Kosova, nije vreme za NATO. Vode računa šta narod voli da čuje. A ovi su pričali šta im je rečeno. Pa ja mislim da su se oni pametno pozicionirali politički za ono što oni žele. Niko ko je ovde predstavljao nekoga koji ima određenu želju da dobije podršku u našem društvu i javnosti, a to su i lista gospodina Ponoša i sve ove druge liste liberalne, pa prozapadne u vrednostnom sistemu, su ipak gledale da dobiju podršku birača i da razmišljaju o tome kako se naše društvo odnosi. Međutim, moramo je otprilike sebe pozicionirala ili im se oslobodio taj prostor da kaže, ne, ne, nas uopšte ne interesuje šta srpsko društvo i srpski birači hoće, nas interesuje da ambasade čuju. Prkoseći željama naroda,
Dosta su oni još ovaj. Jesu zato što postoji i zamor od ovih ljudi koji su nekada predstavljali i Demokratsku stranku i sve te dosovske partije i oni otprilike više ne mogu da privuku onaj najekstremniji liberalni deo, kako bi drugosrbijanski nazvali deo birača, njih najviše mogu da pridobiju ljudi koji izlaze sa najradikalnijim prozapadnim stavovima. Međutim, mnogo bitnije od toga je da su oni poslali poruku i raznim emisarima zapadnim ovde i njihovim ambasadama. Mi smo tu i za razliku od recimo Đilasa, Ponoša i ovi koji vode računa Vuka Jeremića o tome šta srpski narod i birači, mislim, nas to ne interesuje, mi smo tu da izvršavamo vašu agendu. Tako da to... Da, i oni očekuju da će neko iz Amerike, Britanije... Da će postavljati vlast. Da će njih naterati da oni budu... To uopšte nije nemoguće. To uopšte nije nemoguće. Evo, imamo čoveka iz Amerike, Antonija Kovačević, Uzbek... Pa evo da vas malo izreklamiram, vi u stvari, ja sam čak pokušavao o vama, gospodine Mariću, pišem tekst o tome da ste vi u stvari ideolog ovog režima. Jer vi u stvari najbolje na ovoj televiziji... Ja pored... Ovo je catch-all televizija. Čekaj, pored Željka Mitrovića, Vučićić, čekaj, nemo, ja nemam te zasluge, ja se trudim samo. Ja mislim da imate velike zasluge, jer ovaj koncept postmodernog izveštavanja gde svi imaju priliku da kažu, i u vreme, ja sećam kad je bila korona, tada je bilo malo te ne zabranjeno bilo gde pričati, sem ovde je mogla se čuje svašta, i ono što je za i protiv. I sada dolazimo u situaciju... ova televizija pokazala jedan model za koji bi mogli da kažemo su srpski mediji, s tim što bi se sa kolegom složio, problem je što su mediji izabrali svoje busije, ili su režimski ili opozicioni, a vi ste ovde napravili, naravno uz jedan blagu podršku režimu, napravili ste mogućnost da i ljudi koji se ne slažu dođu na razne teme da kažu šta misle. I to je u trenutku kada u Evropi imamo situaciju da bukvalno najbrutalnije iseku ljude. Na kraju krajeva videli ste u Sjedinjenim Američkim Državama da oni svog predsednika, koji je još predsednik, cenzurišu i zabrane mu da se pojavljuje. Izbori su dovedeni po znak pitanja u Americi, onda možete razmišljati o tome ko u njihovo ime sa zapada može da dođe u bilo koju zemlju u svetu da priča o nekim izbornim standardima posle onoga što smo tamo gledali. Tako da kad sve to pogledate, nama se nekako desilo da je Srbija ostala u poslednjim talasima onaj deo evropske kulture koji još uvek poštuje... A napadaju srpske medije svi. Mediji su srpski mnogo liberalni nego svi ostali. Zato što nisu ukopljeni kao vi. Pa nisu jednostavno. Ne rade po komandi. Ne rade po komandi i ne cenzurišu one koje bi oni da cenzurišu. Tako da smo mi pokazali na jedan čudan način. Sad je veliki problem. Vi danas kad sa opozicijom stanovišta nastupate, nosite prigovore, pozivate se na izbornu proceduru, problem je što vi kada to radite, vi nemate na koga se oslonite na zapadu. Ili zapad odustao od izbora kao poštene procedure, zapad je odustao od slobode misli i izražanja te misli. Čekaj, oni se smeju principima. Da, oni se ponašaju ko je jači, on ima pravo da obriše političku opoziciju. Gledajte šta se desilo pored toga, šta se desilo tamo sa Trumpom, šta se desilo sa suverenističkim snagama u Evropi, kako su smenjivani, kako su potiskivani. Po Nemačkoj, Španiji, Salvini u Italiji. Kako su ih izbacivali i ostalo. To je gumicom. Pogledajte, mi smo na neki čudan način, naravno, ja imam primedbe na aktuelnu vlast, imam primedbe na Srpsku naprednu stranku i njenu veličinu koja smeta izbornim procesima i političkim procesima, međutim, ono što smo mi u Skupštini uradili u završnici ovog mandata, izborni uslovi koji su formalno dati su bolji nego što su ikad bili. I bolji su od mnogih zemalja u Evropi. I mi kad na izbornom danu, kada kontrolišu ljudi, naravno kad primenjuju sve ono što je u zakonu predviđeno, pa traže ličnu kartu, da se vidi da li je čovjek glasuje i sve ostalo, u Americi ljudi glasaju sa vozačkom dozvolom. Znate koliko procedura na zapadu ne postoji koje se više poštuju. Dobro, ali imamo i ovo glasanje koje je odlučilo izbore. Da, koje dolazi i pošto. I kao to je zbog korone i niko ne zna praktično... Biden je pobedio poštom. Mi ne znamo ko su ti glasali. Ko su ti ljudi koji su glasali. Kada sve to pogledate, vi u stvari shvatite da je Srbija sa svim svojim problemima, sa svim stvarima koje nisu za ugledanje, na neki način posljednje utočište evropske civilizacije u Evropi koje se ne ponaša totalitarno i koje još uvek daje mogućnost nekome da kaže šta misli na velikom mediju, a da se ne slaže sa glavnom pričom. Marko, šta misliš, da možda je Srbija... E sad, da li naši neprijatelji u regionu imaju zapadnu podršku ili i Srbija se izborila da se njeni argumenti slušaju? Nije to takav pritisak kao što je bio u vreme Miloševića. Ako ovo što ste malo pre rekli je vrlo zanimljivo vezano za investicije i to je tačno, veliko pitanje se postavlja. Mi smo
čuvenu antibirokratsku revoluciju imali 1988. Znači, to je godinu dana pre pada Berlinskog zida. Ostaje pitanje da je tada Milošević krenuo odmah sa pričom. Srbija uvodi višepartijski sistem, štiti privatnu svojinu, traži strane investicije. Imali bi čitavi godinu dana pre pada sovjetskog uopšte bloka da mi budemo jedini u Evropi koji bi u stvari nastupili s tih pozicija. A mi smo na kraju ispali poslednji. To je sad veliko pitanje. Da li je to moglo da se uradi? Pitanje da li su ljudi koji su po profilu dolazili, kao što je bio gospodin Slobodan Milošević, koji je realno znao bankarski svet i nije, on je bio jedini prozapadni čovjek. Ali je po modelu vlasti hteo da zadrži onaj stari komunistički model. Nije shvatio da ta priča, ako ja kontrolišem sve novce, kontrolišete ću svu vlast u Srbiji, poenta nije da kontrolišete svu vlast, nego da napravite sistem i institucije koje će onda raditi kako treba. Tako da možda ostaje to pitanje. Međutim, šta je sad zanimljivo vezano za ovu situaciju? Srbiji realno svaki dan rata u Ukrajini je problematičan, jer kad pogledate, ako se tamo pravi gvozdena zavesa ili se tamo pravi linija fronta, mi smo u dubokoj pozadini. Gde će biti ta gvozdena zavesa? Da li pa ne, ali, na granici Rusije? Tamo gde se puca. Tamo gde se puca u ovom trenutku. Ukrajine ili na granici onoga što daje, Rusi osvoje, mi smo u daleko. Svakom slučaju mi smo s druge strane. Tako da smo mi u tom slučaju, ako je to linija fronta, mi smo u pozadini neprijatelja i nemamo nikakve šanse. Nama je mnogo bolje da to ne bude linija fronta i nama je zato bitno da što pre prestane taj rat, da bi se vratili na pozicije gde se komunicira. Jer ako se komunicira, mi nismo onda pozadina u liniji fronta u neprijateljskoj pozadini. Mi smo ne da smo hub. Mi neka crna rupa, da smo, mi smo onda hub, mesto gde se umrežavaju razni interesi i onda možemo da funkcionira. Tepihu, kad je prekosio. Tako da u tom smislu je mnogo bitno da se prekine ovaj rat, to je da se završi što pre. Naravno, nama je značajno da i Rusija sačuva svoje pozicije, jer Rusija pre svega brani svojih interesa naše pozicije i na Kosovo i Metohiji i u Republici Srpskoj, pa na kraju krajeva i u smislu našeg suvereniteta, da ne budemo potpuno pod pritiskom Zapada. Ali nam je bitno da se to završi, da se ne stvara taj ratni ambijent, jer u ratnom ambijentu smo mi u problemu. Vrlo je teško izdržati, pritisci su veliki. Ali u ambijentu u kome to više nije rat, nego komunikacija, mi smo na idealnom mestu. I zato je ovo nama pozicija u kojoj mi moramo da budemo vrlo oprezni kakve poteze vučemo po pitanju toga šta se dešava, jer se stvar menja iz sata u sata, iz dana u dan. I u tom smislu je bilo dobro da se, kad se bude pravila vlast na svim nivoima, pogotovo na republičkom, napravi što šira koalicija da bi bilo što više društvenog konsenzusa, da bi reagovali zajednički na to šta se bude dešavalo u svetu. Marko, niko nije bio s ovenu verbu koja je u ime zelenih demonstrirala 10 godina po Nemačkoj, nema tog diplomatskog takta i ona možda kaže, ako ne uvedete sankcije Rusiji, zatvorit ćemo nemačke fabrike, da. 75.000 ljudi ostaće bez posla, 100.000 ljudi bit će na demonstracijama, poništit ćemo status kandidata u evropskim integracijama i otvorena poglavlja ka pridruživanju Evropi. Jednom reči, ponašala se kao maslinasto zelena. Pa da, došla i komandovala mirno i slušajte sada, nemački moja komanda čuta. Je izvršena. Ovo, isto za investicije je zanimljiva još jedna stvar, a vezana i za ovo pitanje koje ste postavili. Ta priča o kapitalu i investicijama podrazumava jedan racionalan odnos prema tome da ljudi hoće da ulažu i da to što su uložili da iz toga zarađuju. Međutim, u ovom trenutku smo mi ušli u zonu iracionalnosti, pogotovo za nemačko ponašanje. Jer Nemačka sebe direktno uništava. Dobro, Mira Krom, ako je Nemačka žrtvovala sebe, kako će da ne žrtvuje su Srbi. Što znači da taj problem, opet vraćamo na to da nam je izuzetno bitno da se što pre završi ta atmosfera histerije iracionalnog i rata. Jer u toj atmosferi će neko odlučiti u Berlinu da je spreman da žrtvuje svoje ekonomske interese, a tek će onda nama da to uradi. Mi smo onda u problemu da te investicije koje u stvari su jedna zona racionalnosti, zarađivanja, komunikacije i ostalo, postaju mesto gde vi možete doći u situaciju da ni to ne može da vas zaštiti. Tako da to je sad veliki problem, što iskreno kažem, mene iznenadila ova doza ludila i histerije i racionalnosti među evropskim političarima. I jedino kako to racionalno mogu da objasnim jeste da oni u stvari više ne predstavljaju svoje građane i svoj narod, već da su direktno ispostava Londona i Vašingtona i da ti ljudi više ne rade za svoj narod, nego rade ono što im kaže Vašington. U tom slučaju problem je kako taj narod trpi to što trpi. Videćemo sad kad im Putin dođu situacije. Putin je očekivao podele u Evropi, demonstracije, ništa od toga. Više je bilo demonstracija protiv NATO bombardovanja nego protiv Ukrajine. A znate koja je dinamika? Dinamika ratova je takva, recimo to je isto bilo u Prvom svjetskom ratu, nadam se da ovo nije takav rat.
da u prvim godinama, u prvim nedeljama pogotovo kreću pesme Nacionalni zanos, Društva su monolitna, ovo što su sad upravo, što je gospodin iz Amerike rekao, oni su svoj problem izvezli, oni su svoje u podelu njivicu građanskog rata izvezli ovako, svoje, ali to je samo u početku. To je samo u početku. U početku su Prvog svjetskog rata bile te priče. Međutim, kad su shvatili da rat dugo traje, kad je počelo da dolazi na naplatu, da jednostavno ekonomski više ta društva to nisu mogli da izdrže. Vi ste dolazili u situaciju da u Francuskoj su čitave jedinice odbijale da idu na front. A u Nemačkoj ste došli do socijalističke revolucije. Znači, sve to će doći na naplatu kada ti građani Nemačke, Francuske i ostalo shvate da ta priča o većim računima za gas i manjim platama nije nešto što je kratkotrajna ratna žrtva, nego postaje njihova svakodnevica. E, onda će postaviti pitanje ko su ti ljudi koji njima vladaju i za čiji interes oni rade. I iskreno da vam kažem, to jeste, zvuči malo sebično, međutim, mislim da nama će mnogo bolje biti kada se oni budu pozabavili svojim problemima i u Evropi i u Americi, pa nam se skinu frak. I sad će naši argumenti da budu razumljivi. Evo vidimo u Nemačkoj, to je nevjerojatno. Evo, juče se pojavila informacija Demostata da Sjedinjene Američke Države i Britanija računaju na Nebojšu Stefanovića i insistiraju da on ostane u vladi kao eksponent zapadnih interesa. To je njega uplašilo negde predveče i odmah je morao da da saopštenje, neće nama strani ambasadori i strane sile da formiraju vladu. Kakav je to probni balon? Dobro, to je pošteno s njegove strane i treba tako naši političari da se odnose prema takvim intervencijama koje su stvarno van svakog nivoa, jer to da neko iz druge države kadrira ko će kod nas biti u vladi, to je nedopustivo u svakoj normalnoj diplomatskoj komunikaciji. Ali da će tražiti oni nekog svog saveznika u vlasti, to će biti... Dobro, i Vučić je rekao da je bilo nekoliko pokušaja, ali ne samo sa američke strane, nego i sa ruske. Znamo onaj slučaj kad je unuk Primakova tražio da poveri vladu Đilasu pre 2-3 godine. Da, ima tu... Puno iznenađenja, ne možda verujemo o čemu... Problem sa ruske strane, kad dolaze, uvek je pitanje ko tu nastupa u ime ruske države, a ko u ime tih oligarha. I sad jedina dobra stvar koja se dešava jeste taj obračun sa oligarcima koji se dešava na zapadu sa ruskim oligarcima, jer ne bi imali koju imovinu da zaplene da ovi nisu pljačkali Rusiju i izvozili na zapad. A s druge strane, mislim da će ova situacija da je vojska odlučivala u Ukrajini da se vrati kao bumerang u Moskvi, pa će i tu oligarci da dobiju po prstima. Tako da ovde su mnogi od njih, recimo Deripaska je bio glavni za ocepljivanje Crne Gore od Srbije. Tako da mnogo puta se dešavalo da ti koji dođu u ime ruske države ne dolaze u ime države nego nekih oligarhijskih krugova, tako da tu isto moramo da budemo stvar Kremlja ili njihovih interesa. Jesto i tu treba biti oprezan iz prostog razloga što ruska država će morati u ovom periodu da da odgovor na to šta je stvarno njen nacionalni interes, a šta su bile oligarhije koje su radile nešto što nije bilo na mestu. Evo, Ukrajina je posljedica toga. Pratimo šta se dešava.